Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o izborima za nacionalne savete nacionalnih manjina koji su održani 5. novembra ove godine i tu su i konačni rezultati, ali večeras ćemo govoriti o slovačkoj listi, dakle najviše glasova je dobila Matica Slovačka u Srbiji, nekih 45,66% glasova ili 14 mandata, ali o tome će nam više reći moja večerašnja gošća. Libuška Lakatoš, narodna poslanica, dobroveče, dobro mi došli, i nosilac liste Matica Slovačka u Srbiji. Dobroveče, Tina, i bolje vas našla i drago mi je što mogu da gostujem kod tebe. Uvek se ovde prijatno osjećam, i eto pričamo o nekim temama koje su meni bliske i koje nama znače. Dobro, vi ste Stare Pazove, prosto ovde se osjećate kao da ste kod kuće. Da, sigurno, sigurno. Evo da prokomentarišemo dakle ovaj rezultat kada je reč o na nivou dakle cele Srbije, ovi rezultati koje sam ja rekla, 45,66% osvojenih, je li tako, glasova i 14, je li tako, mandata. Jeste. Znači izbori su održani 4. To je značajan uspeh. I ja mislim, izbori su održani 4. novembra na nivou cele Srbije i lista Matice Slovačke u Srbiji, čiji sam ja nosilac, osvojila je preko 45%, a to znači 14 mandata od mogućih 29 mandata koji sačinjavaju Slovački nacionalni savet. Ovo jeste prilika, ako mi dozvolite, da se zahvalim svima koji su eto nama ukazali poverenje, svim Slovacima u Srbiji, a takođe bi najviše htela da se zahvalim svim Staropazovčanima koji su podržali listu Matice Slovačke i zahvaljujući svim tim glasovima smo mi osvojili čak 14 mandata. Još jednom im hvala, hvala na ukazanom poverenju i naprosto hoću svima da kažem da ćemo se truditi da kroz taj rad u Nacionalnom savetu trudit ćemo se da opravdamo to ukazano nam poverenje. Trudit ćemo se da radimo u korist svih Slovaka koji žive ovde, naravno i svih građana Srbije. Interesantno je da su Slovaci najbrojniji upravo u Staroj Pazovi, pa onda taj rezultat negde i ne čudi, ali se s druge strane i obavezuje, znači da su im dali puno poverenje. Sigurno, mene taj rezultat i ne čudi i hvala još jednom, s obzirom na to da na listi od 29 kandidata je bilo čak 4 Staropazovčana. Ja kao nosilac liste, zatim Havran Janko, direktor škole, zatim predsjednik mesne zajednice Boris Babik, inače i operski pevač, i naš sveštenik. Tako da mene takav rezultat i ne čudi. Mislim da imamo dobru komunikaciju sa ljudima, a svi mi učestvujemo i na tom kulturnom polju i bavimo se i manjinskom politikom i u obrazovanju, a sve je to nekako oblast kojom se bavi Nacionalni savet, odnosno gde ima ingerencije. Ali opet kažem, da nije bilo glasača Slovaka koji su nam ukazali poverenje, ni mi ne bi ostvarili ovakav rezultat. Tako da je to prilika još jednom da se zahvalim svima i naravno i kolegama sa liste i svim ljudima koji su učestvovali u kampanji i pomagali nam da ostvarimo ovakav rezultat, a verujem da ćemo znati i to da im vratimo kroz naš rad u Nacionalnom savetu. Interesantno, evo, razgovarali smo i pre emisije o tome, izbori su prošli regularno prema izveštajima Republičke izborne komisije, nije bilo nikakvih ekscesa ili nekih neregularnosti, iako su vaši protivnici pokušavali u medijima da predstave da ste vi, ne znam, neko, da vašu listu podržava Srpska napredna stranka, da je sve politizovano, da je bilo nepravilnosti, da su ukradeni glasovi. Eto, kako vi komentarišete ovaj... Čitav ovaj proces je sprovela Republička izborna komisija. Znači, pogrešne su informacije kojima se manipulisalo da je to lokalna samouprava, nije tačno. Znači, Republička izborna komisija je sprovodila ovaj proces, koja je već na prvoj konferenciji u ponedeljak dala da su izbori protekli demokratski, da je sve u redu, ni na jednom izbornom mestu nije bilo prigovora. To da je bilo raznih informacija koje su po meni lažne da bi se zavarala javnost, to je bilo i za očekivati. Jer kako je više partijski sistem, uvek na izborima onaj ko izgubi priča te priče, ubacili su ne znam koliko listića, glasali su mrtvi, to je klasika. Ali pogledajte, ako sumnjamo u nešto, pa zašto nije bio
dat nijedan prigovor. U Republičkoj izbornoj komisiji nije dat nijedan prigovor. Inače, Republička izborna komisija je saopštila rezultate da su izbori prošli bez problema, bez nekih ekscesa u demokratskoj atmosferi, a ja kao nosilac liste sam učestvovala u izborima toliko da sam bila birač. Znači, nisam ja organizovala izbore, niti je to organizovao predsednik opštine, niti ljudi iz Stare Pazove koji su bili sa mnom na listi. I ne vidim zašto je bilo potrebe iznositi tako nešto. Na kraju krajeva, kad idete u jednu takvu trku, vi ili ćete pobediti ili ćete izgubiti. Ali ako izgubite, pa naprosto morate biti svesni i morate dorasti tome da to i prihvatite. Pa je li tako? Ali to ne znači, ako ste izgubili tu trku, da vi dalje ne možete da učestvujete u radu i da radite za dobro Slovaka. Ali ponašati se ovako nekorektno, mislim da nemam ni reči kojima bi to opisala. Pokušavali su, pazite, na razne načine da diskredituju i mene kao nosioca liste, da diskredituju sve članove koji su na mojoj listi. Mi se na to nismo obazirali. Da li su bili ekscesi sa njihove strane u toku samih izbora tog dana? To je ono što je bitno. Ne, to jakoliko znam. Ne, znači ja nisam bila na biralištima, ja sam otišla na biralište jedino kao birač da glasam. Sad, šta se tu dešavalo? Mislim da ne, znači nije bilo prigovora, niko nije imao. Vi niste davali nikakve izjave, to je interesantno. Niste htjeli da se konfrontirate sa njima bez obzira što su oni izjavljivali ovih dana? Znate šta, ja mislim da tu nema potrebe ni ništa komentarisati. I što se tiče, dok je bila predizborna kampanja, mi smo se vodili time da smo pričali o svom programu. Matica Slovačka u Srbiji ima svoj program, isto tako kao i lista i kandidati. Znate, kad neko nema program, ne zna šta da priča, kad ne zna čim se bavi Nacionalni savjet, koje su ingerencije, onda on nađe rešenje pa se bavi nekom drugom listom. E, ja vidim da je tu ovdje bio takav slučaj. Mi se na to nismo obazirali. Znači, svako je pokazao šta ume, šta zna i kako planira da radi. Ja ne vidim da su neke liste, konkretno lista broj 3, pokazala šta planira, niti je jednog momenta iznela neki plan ili program za budući četvorogodišnji period, već se bavila samo time da diskredituje listu broj 2, što je bilo ispod svakog nivoa. Ali jednostavno mi se nismo na to obazirali, na kraju krajeva i rezultat izborni je pokazao. Mi smo dobili 14 mandata. Vi ste i u posljednjoj emisiji kada ste bili kod mene govorili o depolitizaciji zapravo nacionalnih saveta, onda vam se sada spočitava to, ali vi nijednog trenutka vi ste pričali priču o depolitizaciji, dakle niko ne govori da će biti politizacija i da bilo koja lista pripada određenoj stranci, tako da sve je ovo apsurd sada kada pričamo sa tog aspekta. Pogledajte, ja sam član Srpske napredne stranke, republička sam poslanica i ja se time ponosim. To je stvarno, biti republički poslanik je čast, ali i odgovornost. Ali time što sam ja član Srpske napredne stranke, ja ne vidim da sam manje Slovakinja i da ne volim svoj narod i da ne zastupam dobro interese svoga naroda. To što je neko član Demokratske stranke ili nekog pokreta za preokret ili Saveza za Srbiju ili Zeleni, a ja mu to ne zameram. Na kraju krajeva mi živimo u demokratskoj državi i to je naše pravo, ili tako, da budemo član neke političke stranke ili ne. Član Nacionalnog saveta biti je nešto drugo. Zar je to moj minus ili greška što sam član Srpske napredne stranke ili što je neko član Zelenih ili Pokreta za preokret ili ne znam već, nebitno. Ako je to čovjek koji ima dobre namere i ako naprosto želi da unapredi rad Slovačkog nacionalnog saveta, sve u korist Slovaka. Znači, ja ne vidim kakav je to problem. I ja, verujte mi, nemam problem u komunikaciji s tim da li je neko ove ili one političke opcije. Valjda je bitno da imaš dobre namere, ne možemo mi svi jednako da razmišljamo. Ali ako stremimo ka istom cilju, ako stremimo da nešto poboljšamo, da svima nama bude bolje, onda je normalno da možemo, jeste, normalno je da možemo da sarađujemo. Ja sam ubeđena da će se u Nacionalnom savetu, kogod ga preuzeo, da li ja ili neko drugi, preovlađivati interesi Slovaka, a ne nekih političkih stranaka. To sad što neko priča ovako ili onako, može da priča, ali ja mislim da ljudi na to ne nasedaju.
Na kraju krajeva, pa videli smo na kraju izbora ko je dobio najviše mandata. I ono što svi žele da čuje sada je koji su to osnovni ciljevi, dakle Matice Slovačke u Srbiji. Šta je to prvo što ćete vi uraditi? Vi bi trebalo tako da budete izabrani za predsjednika Nacionalnog savjeta Slovačke nacionalne manjine. To je nešto o čemu vi nećete još da pričate konkretno, ali dobro, već je tako u planu sednica. Da, pa evo ekskluziva za našu Patina, emisiju. Eto, ti si me i izazvala da kažem. Naprosto je to ekskluzivna vest. Znači, dobili smo juče saopštenje od ministra Branka Ružića koji saziva te konstitutivne sednice za svaki nacionalni savet, tako da će se konstitutivna sednica Slovačkog nacionalnog saveta održati 4.12. To je u utorak u 18 časova u Staroj Pazovi. Što je jako interesantno, znači kada je i uspostavljena institucija nacionalnih saveta, ta prva konstitutivna sednica 2003. godine je isto tako održana u Staroj Pazovi. Ja ću biti kandidat za predsjednika Nacionalnog saveta. Naprosto mislim da na osnovu svog životnog iskustva, na osnovu rada što se tiče manjinske politike u oblasti kulture, obrazovanja, jesam sposobna da se nosim s tom funkcijom, ali naravno ne zavisi to samo od mene. Na toj konstitutivnoj sednici, da bi bila izabrana, ja moram da imam većinu. Odnosno 15 kandidata koji će podržati, odnosno 15 članova koji će podržati moju kandidaturu. I evo koliko se to desi, kao što sam i postavila pitanje koji su to osnovni ciljevi i evo da kažemo zašto ste se vi zalagali prosto i u kampanji i šta su to ljudi vama govorili, vidim da ste obilazili dosta mesta po Vojvodini i onako da su vas baš lepo primili. Šta su ljudi tražili od vas? Pretpostavljam posao da je to nešto što ovako sve zanima to zaposlenje. Verujte i ne. Ali i to hoću da vam kažem, obišli smo, ne samo ja, već i članovi sa moje liste, obišli smo skoro svako selo, svaki grad gde žive Slovaci. A to je otprilike nekih 30 mesta u Vojvodini. Popričali sa ljudima, uglavnom Matica Slovačka u Srbiji je najmasovnije građansko udruženje koje ima čak oko 11.000 članova. To je veliko udruženje. I ono svoj rad u stvari kanališe kroz te mesne odbore Matice Slovačke, kojih ima aktivnih čak 25, znači u svakom selu gde žive Slovaci. Jedna od glavnih uloga Matice Slovačke u Srbiji, koja, kako sam već rekla, to je najmasovnija organizacija, odnosno građansko udruženje Slovaka, koji, ne samo Slovaka, već građana koji žive ovde, jeste očuvanje tradicije i kulture Slovaka. Na osnovu toga su se Slovaci i zadržali na ovim prostorima preko 2,5 veka. Naravno, tu spada i obrazovanje koje je jako bitno, a kad nam je već država omogućila da se obrazujemo na svom maternjem jeziku, onda to treba i iskoristiti. I naravno, treba popričati sa ljudima da iskoriste tu mogućnost koju im je država dala. Jer po meni, mi smo time samo bogatiji. Jer mi od rođenja pričamo dva jezika, i slovački i srpski, znači mi smo od rođenja bilingvalni, što je naša prednost. A kad već imamo tu mogućnost, što nam je zakonom data, zašto to onda ne bi iskoristili? Odnosno, Matica Slovačka i Nacionalni savet su dve organizacije koje su usko povezane i bave se istim oblastima. To sad, da li ćemo mi uticati na ekonomski status naših građana? Možda malo. Ali nerealno je da ljudi očekuju da će sad Nacionalni savet ili Matica Slovačka zapošljavati ljude. Naprosto ona nema tih mogućnosti. To, verujte mi, nije agencija za zapošljavanje. Znači, Nacionalni savet se bavi sa 4 oblasti. On ima ingerencije samo u te 4 oblasti. Sada mi pričamo da ćemo zapošljavati ljude, da ćemo, ne znam, popravljati puteve, da ćemo ulagati u poljoprivredu. Jednostavno, ali negde bi mogli da posredujete samo. To je, jeste. Ali to je, znači, to je nerealno. Mi možemo da posredujemo. Ali pogledajte, 4 glavne oblasti kojima se bavi Nacionalni savet, ne samo slovački, već svaki, što proizilazi iz zakona, jeste obrazovanje, kultura i tradicija, informisanje, očuvanje jezika i pisma. Znači, samo u tim oblastima Nacionalni savet jeste, ima ingerencije. Ja bih naprosto volela kad bi mi mogli da prepišemo model Mađarskog nacionalnog saveta. Kako to izgleda u Mađarskoj? Pa, Mađarski nacionalni savet ima ogroman budžet, verujte mi.
i Slovački nacionalni savet ima lep budžet, ali kad je budžet u pitanju, onda svi kažemo da je to malo. Uvek je malo i bilo bi dobro da bude još više. Znači, Slovački nacionalni savet, kao i svi drugi nacionalni saveti, finansira se iz Republike, pokrajine i lokalnih samouprava gde žive Slovaci i također imamo i pomoć preko projekata iz matice, odnosno matične države iz Republike Slovačke. A preposledno Mađarske ima iz Mađarske, ali dobro? Iz Mađarske. Prvo imaju mnogo veći budžet, što je i normalno, pošto ih je mnogo više nego nas. Nas je 52.000 koji žive ovde u Srbiji. Njih je 250. I realno je da imaju veći budžet. Ali, na primer, Mađarska vlada kroz taj nacionalni savet ubrizgava značajna finansijska sredstva. Oni pomažu i učenicima koji krenu u prvi razred, ali da upišu školu na mađarskom jeziku. Isto tako pomažu finansijski, stipendiraju studente koji studiraju na mađarskom, ali u Srbiji. Također pomažu i poljoprivrednicima, što je jako dobro. I ja to pozdravljam. Ja bih voljela kad bi mi mogli to da prepišemo od njih, ali naprosto ne možemo, zato što mi ta sredstva nemamo. Ja sad ne želim da kažem da nama Republika Slovačka ne pomaže. Pomaže. Kroz razne projekte. Ona je i pomagala i u prošlosti. Jeste. I što se tiče na državnom nivou, uvek smo imali dobre odnose i, znači, Srbija, Slovačka, ta relacija. Uvek su bili ti odnosi fantastični. Takođe, Slovačka pomaže i nas kao pripadnike nacionalne manjine, Slovačke, jel? Kroz razne projekte. Ta pomoć bude 100.000 dinara, 1.000 evra ili tako, što jeste značajno. Mi nekad kažemo da je to malo. Možda jeste malo, ali mi smo im zahvalni i na tome. Ali u koje svrhe se koristi taj novac? To znači raspisan u Kancelarija za Slovake u dijaspori. Ko odlučuje? Evo, upravo sada u novembru, kraj konkursa je 31. novembar, gde se pišu projekti za razne manifestacije, možda neke manje infrastrukturne projekte, gde Kancelarija za Slovake u dijaspori odobrava ta sredstva. Normalno, to su strogo namenska sredstva koja moraju za to da se iskoriste. I to će se biti transparentno, dakle, Slovaci će znati gde je novac otišao i u šta će biti upotrebljen. Znate kako, mi se uvek ljutimo da je to malo, ali svaka pomoć je dobro došla. A još hoću da vam kažem, zašto sam i odlučila eto da budem na listi, čak da budem i nosilac i da kandidujem. Nekako sam u prošlom sazivu i pretprošlom imala utisak da Stara Pazova bude nekako zapostavljena. Imali smo malo članova iz Stare Pazove i činilo mi se da nisu nekako vukli dovoljno sredstava za Staru Pazovu. Ipak ovde živi dosta Slovaka. Možda to i nije bilo tako, ali ja sam stekla takav utisak. Pa sam pomislila da ne bi bilo loše da bude više Staropazovčana zastupljeno u Nacionalnom savetu. Mislim da će svima nama biti u Staroj Pazovi bolje i da ćemo to i osetiti. Ne kažem ja da sad lokal patriotizam treba da preovlada i da sva sredstva idu u Staru Pazovu. Taman posla. Ja kao ako budem izabrana za predsednika Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine, normalno da ću se truditi da obiđem sve sredine gde žive Slovaci i da pomognemo tamo gde je najpotrebnije. Ali mislim da je u Staroj Pazovi potrebno, jer ovde je stvarno velika, dosta ljudi Slovaka živi, čak preko 5.000. Ali predsednik opštine, gospodin Đorđe Radinović, je brinuo o Slovacima. Jeste, pomaže maksimalno. Pa i to hoću da vam kažem. Tako da oni nisu imali ništa što im nedostaje. Jeste, ali znate, od viška glava ne boli. Evo, ja sam sad iskreno to vam kažem. I kao predsednik Slovačkog kulturno-umetničkog društva, ja to najbolje znam, da je nama najveći sponsor i finansijer lokalna samouprava. Kada lokalna samouprava ne bi imala razumevanja za nas, otprilike mi bi mogli skoro da ugasimo i naše Slovačko kulturno-umetničko društvo i mesni odbor Matice Slovačke i crkvu jako puno potpomaže, što svima nama znači. A isto tako i osnovnu školu, gde se Slovačku osnovnu školu. Znači, lokalna samouprava nas najviše finansira. Ali je jako dobro kad mi iskoristimo i te projekte i mogućnost finansiranja iz Republike Slovačke, iz pokrajine ministarstva. A to bi olakšalo, kad bi ta sredstva bila veća, to bi olakšalo i našoj lokalnoj samoupravi, pa možda bi mogla onda negde dalje da usmeri sredstva, a ne ka nama. Tako da sam, i to je jedan iz razloga zbog kojih sam se odlučila da budem u tom nacionalnom savetu, kad su me predložili
kao nosioca liste. To je za mene bila velika čast, zato što su me predložili stariji članovi Matice Slovačke, koji stvarno znače za nas Slovake mnogo, ljudi čije ime, pomen imena znači nešto. I znate, kad vas takvi ljudi predlože da budete nosilac liste, naprosto sam to prihvatila. Sam moram da vas pitam još nešto, koliko budete izabrani za predsjednika Nacionalnog savjeta Slovačke nacionalne manjine, da li vas to plaši negde ta nova odgovornost ili vam je to samo izazov? Da, meni je to izazov. Kao pokretač. Iskreno, to mi je izazov. Jel mislim dakle, nema straha. Ne. Vi znate da možete mislim da mnogo stvari može da se uradi. Pogledajte, Slovački nacionalni savjet već ima dobro utaban svoj put. Urađeno je mnogo dobrih stvari. Nekad smo mislili da to može i bolje, pa da se greši, ali naprosto kad si tamo, tek onda vidiš da li to može ovako ili onako. Vi ste dok bili član, vi ste gledali da. Sve ove, najlakše kako, znate kritikovati. Kako funkcioniše da. Savjet. Na, i ja sam mnogo puta kritikovala rad Nacionalnog savjeta. Sad kad sagledam, možda to nekad i nije bilo opravdano, ali kritikovala sam, s nečim sam se složila, nešto sam i kritikovala. Ali opet mislim, kad vodiš jednu takvu instituciju, verovatno nije lako. Ko što sam već rekla, može da radi u te četiri oblasti. Ja sam, na primjer, razmišljala da bi bilo dobro normalno unaprediti taj rad, ali eto, Slovaci imaju problem, imamo četiri institucije u Novom Sadu koje imaju negde nerešen status. Na primjer, Zavod za kulturu vojvođanskih Slovaka ima problem sa prostorom. To je značajna institucija čiji osnivač je Nacionalni savjet. Znači, pod broj jedan, to treba da rešimo. Zatim, novine na slovačkom jeziku, Hlas ljudu, također imaju prostor samo do kraja ove godine. Te novine na slovačkom su jako značajne za sve nas. Vi ste stalno isticali kako informisanje zapravo jedno od četiri tačke koje negde najviše nedostataka ima i da je potrebno što više emisija na jezicima nacionalnih manjina. Vidite, nije sad problem da mi ne možemo da se informišemo na srpskom. Možemo, ali naprosto lepo je čuti slovačku reč. Jer i to je negde lepo, očuvanje dakle, jezika, što jedno drugo prosto povlače sve te četiri. Lepo je čuti i pesme i recitacije. Znači, treba voditi računa o tome, treba kroz neke projekte sve te lokalne medije pomagati koje imaju emisije na slovačkom jeziku. I što je jako bitno, treba uključivati mlade ljude. Da, mladi ljudi će biti uključeni kroz projekte koje ste pomenuli da ćete sa Slovačkom raditi. Dakle, sigurno. Bilo šta što bude 2019. Evo, čak i u 2018. Tako, ukoliko, mada je ostalo još mjesec dana. Vidite, samo, na primjer, ko što sam već... Budžet je bio tako 24 miliona za 2018. Da. I on je već raspoređen. Je on je već raspoređen. Tako da... Sad idemo, govorimo o 2019. Dakle, šta bi onda bilo u planu 2019. Šta je, evo, već sam vam pominjala, znači da Kancelarija za dijasporu je raspisala konkurs koji traje do 31. Mi, novi članovi, nismo bili u mogućnosti da ispred Nacionalnog savjeta apliciramo neke projekte. Naprosto zato što će konstitutivna sednica Nacionalnog savjeta biti tek 4. decembra. Ali ja sam ubeđena da su i stari članovi stari. Mislim, bivši članovi Nacionalnog savjeta iskoristili tu mogućnost da konkurišu za neka sredstva, za neke određene manifestacije ili šta već. Ja to ne znam, zato što nemam naprosto uvida u to. Dobro, o tome ćemo pričati o tom potom. Ali, kada je reč o kontroli financija, moram to da vas pitam, da li ćete tu uvesti neke mere malo rigoroznije? Vidite, ja mislim da tu mora da bude sve transparentno. Znači, to mora apsolutno sve da bude transparentno. I šta sam ja još imala zamjerku? Veliku zamjerku sam imala na tu raspodelu koja mi se čini, raspodelu sredstava, odnosno stipendija našim studentima. Tu sam imala zamjerku i mi se činilo da to nije bilo transparentno. Nekih neregularnosti, je li tako? Sad, da li ih je bilo, naprosto nije bilo razjašnjeno kako se boduju ti srednjoškolci koji su završili, znači, srednje škole i koji sad treba da upisuju fakultete. To znači da je bilo neki koji su dolazili preko veze, ili tako? To vidite, ukazuje. Postoji mogućnost, znači ja ne mogu sad to da tvrdim. Ali taj sav proces mi se nekako nije sviđao i ja sam tu večito imala nekih zamerki. Ja bih želela ali da to... Ali slušali. Ne, slabo. Ja bih želela da to bude mnogo transparentnije. Kako ćete vi to reći? Uvek sam se bunila što i Stare Pazove bude slabo zastupljenih studenata. Evo, i to je jedan od razloga što tamo nismo imali predstavnika.
Ali opet ja ne kažem da Staropazovčan treba da vuče samo za Staru Pazovu. To mora da bude realno. Znači, postoji pravilnik na osnovu koga se boduje. Ali ja taj pravilnik nikad nisam dobila na uvid, na primjer. I tu sam stalno imala primedbe, ne samo ja, i mnogi članovi. Eto, ja bih voljela da to... Dakle, tu nema potrebe, tako kada vi dođete ništa, da se drastično menja, osim da se poštuje samo pravilnik. Tačno tako. I apsolutno po meni sve treba da bude na sajtu. Zašto da ne? Mi trošimo, odnosno, trošit ćemo, jel kao novi članovi, budžetska sredstva. To su pare svih građana Srbije. I treba svi da znaju. I razgovarat ćete sa građanima, imat ćete dane tako kada ćete razgovarati sa građanima, pretpostavljam. Pa ja verujem da ćemo i to uvesti. Kao što ste i sada u kampanji, ja sam vas pitala malo čas, ali eto nismo odgovorili na to pitanje. Šta su vam govorili građani u kampanji Slovaci? I ljudi uopšte sa selima? Građanima, odnosno Slovacima, mnogo znači taj nacionalni savjet. Naprosto to je neki organ republički koji vodi računa i brigu o Slovacima. Velika pomoć se pruža i svim učenicima koji upisuju školu na slovačkom jeziku, znači obrazuju se na slovačkom jeziku. Matica Slovačka isto tako kroz projekte, kroz kancelariju za dijasporu, dodeljuje svim tim učenicima pribor prvačićima koji upisuju školu na slovačkom jeziku, neke torbe, pribor, što mnogo znači kako učenicima, tako normalno i roditeljima, isto tako i nastavnicima. Znači, uvijek su postavljali pitanja da li će biti neka pomoć, da li postoji mogućnost da se naši studenti stipendiraju. Ne samo oni koji odlaze, i to je za razmišljanje, ne samo oni koji odlaze da studiraju u Slovačku. Zato što vlada Republike Slovačke daje određeni broj stipendija učenicima, odnosno studentima koji studiraju u Slovačkoj. Ali ja bih želela da uvedemo kategoriju da stipendiramo i ove koji ostaju ovde. Jer pogledajte, ako mi ne budemo imali mlade ljude, mladu inteligenciju koja će nas voditi, pa šta će nama i nacionalni savjet i sve? Mislim, sve mi ovo radimo zbog mlađih naraštaja koji treba da nas naslede, koji će i dalje negovati i našu kulturu i našu tradiciju, ko što je negujemo i mi, a nasledili smo od naših predaka i to tako traje već 2,5 veka. A ja mislim da je to jedna lepota, da je to ta multikulturalnost koja krasi Srbiju, pogotovo Vojvodinu, stvarno jedna divota i može služiti samo za primer svim zemljama u regionu, jer kako nas poštuje većinski narod, tako i mi manjinski narod poštujemo većinski i normalno zahvalni smo i našoj republici koja nam je omogućila sve ovo. I da se obrazujemo na jeziku maternjem. I da nikad nemate probleme bilo kakve u smislu diskriminacije. Znači, što se tiče diskriminacije, ja za takav slučaj nisam čula. Ja jesam Slovakinja, živim ovde u Staroj Pazovi, školovala sam se tu, eto, čak sam i republička poslanica, Slovakinja sam i niko mi to nikad nije spočitavao, niti je neko pravio problema zbog toga. Isto sam i ja tako vaspitavana. Jednostavno, mi živimo ovde u slozi, svi zajedno, bitno je da si čovek. Ali ta različitost nas krasi. I čini mi se da čak, ja gledam na osnovu saradnje tih kulturno-umetničkih društava, kako mi prezentujemo svoju kulturu, pa jedni druge teramo da napravimo što bolji program, da to održavamo, te neke stare zanate, tu tradiciju, kulturu, naprosto se nadovezujemo i dopunjujemo. Slovaci su jedan ovako vrlo veseo i nasmeja narod, to je negde, nije samo moj utisak, nego svih i jako volite festivale, a festivali su vam fenomenalni, 7 festivala Slovaci u Srbiji imaju trenutno i da li će se ta tradicija i dalje nastaviti, to je vama negde kao praznik u stvari, ja sam to tako doživljava. Jeste tako i što je jako bitno, to je osnivač Nacionalni savjet. I on i finansira, naravno, uz lokalnu samoupravu, ko što se dešava u Staroj Pazovi, gde imamo pozorišne festivale za decu i za odrasle. Naprimjer, pevački festival je u pivnici i tako je raspoređeno po celoj Vojvodini. Nacionalni savjet i dalje, ako ja budem na čelu Nacionalnog savjeta i ako budem tamo imala nekog uticaja, ja ću istrajati na tome da te festivale sve podržavamo, sve finansiramo, ali isto tako i sve manifestacije u manjim selima da podržimo. Jer znate, na primjer, u jednom Lugu, sad vam kažem onako primjera radi, gde postoji jedan lep festival u vezi meda. To je praznik za celo selo i to treba podržati.
i naprosto i oni se osjećaju bitni da se dešava nešto kod njih. Znači, ne treba podržavati samo festivale u većim gradovima, već i u tim manjim gradovima gde žive Slovaci. Isto tako, pomagati i sufinansirati institucije koji je suosnivač Nacionalni savet. Znači, nastaviti s tom dobrom praksom koja već postoji u Nacionalnom savetu, ali da gledamo da to još unapredimo. Vi ste i direktor kulturno-umetničkog društva Janko Čmelik i sad mene zanima šta ćete raditi sa tom funkcijom, pa ćete ostati i dalje ukoliko budete predsjednik Nacionalnog saveta ili ćete to prepustiti nekom drugom? Pa vidite, sve je moguće. Jesam predsjednik Slovačkog kulturno-umetničkog društva koje je po meni jedno od najvećih slovačkih kulturno-umetničkih društava tu u Vojvodini, u Srbiji. Imamo oko 250 aktivnih članova. Normalno društvo ne bi postojalo kad ne bi bilo entuzijasta i članova, ali normalno i bez financija. Meni je zadovoljstvo voditi jedno takvo društvo. To društvo niže uspehe na svim poljima. Da li folklor, da li pozorište, da li recitacija. I znate, kad ste predsjednik jednog takvog uspešnog društva i kad imate dobar tim oko sebe, prosto vam se i mili da vodite to društvo i da se trudite i da nađete sredstva i da obezbedite i da putuju, da ta deca imaju zadovoljstvo, da im bude toplo, da imaju neko posluženje. Znači, to jeste stvarno nešto lepo. Sad, da li ću ja to moći da uskladim? I ako me izaberu, naravno, i funkciju predsjednika Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine i predsjednika Slovačkog kulturno-umetničkog društva, vidjet ću. Ako ne, opet sigurno da postoji neko od mojih saradnika koji će to preuzeti, a ja ću naravno kao lokal patriota uvek rado pomoći. Ono što je bitno, vi imate stvarno želju da brinete o mladima, ali vi ste i, jel tako, i profesor fizičke kulture, jest, tako da vama to nije strano. A i stalno trčite negde i sve završavate na vreme, što isto ima veze sa vašim primarnim zanimanjem. I evo, ja, meni je ostalo za kraj samo da vam poželim sve najbolje u radu, pa se vidimo kada i ako budete izabrani za predsjednika Nacionalnog saveta, da pričamo dalje o planu. Tine, hvala ti što si me pozvala i što sam eto imala mogućnost da popričamo i da razmenimo tako neka moja razmišljanja. A eto, posle četvrtog, što sam već objavila, kad bude ta konstitutivna i mogućnost da ja budem izabrana. Evo, ekskluziva za televiziju Stara Pazova, da mi prvi saznamo, može. Jeste tako, da. Pa ja bi onda došla kod vas, eto, da popričamo o nekim daljim planovima. Eto, obećali ste, vidimo se. Laži. Hvala puno još jednom. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijatno večer.